stojim tu, zarobljen u snu, sada ispred vas. Ceo život svoj, suze, krv i znoj, večno vežu nas. Ova pesma je moje sklonište i moj spas. Ruke gore si i nek krenu talasi, daj da čujem glas. Kada bi opet iz početka, isto bi sve bez izuzetka ja. Ni za šta nikad ne bi dao sekund ovog ludila. Gde se nalazimo trenutno je San Diego Automotive Muzej. Ovo je exhibit koji se zove Steampunk. Pozvani su najbolji fabrikatori iz Amerike, iz Nemačke, iz Evrope. Neki su došli, neki nisu uspeli, ali samim tim što sam u društvu tako velikih umetnika i ljudi koji se bave fabrikacijama 20 godina i kusur, ovo je jedan veliki uspeh za mene, Lokija, samim tim i za zemlju i narod koji predstavljam. Ovo je Loki, inače motor koji sam ja ručno napravio, uzelo mi je 14 meseci, a on je baziran na platformi Ironhead Sportstera iz 81. godine, ali od toga je ostao samo ram. Mašina je rebuildovana, sve od mene, niko nije pipao ovaj motor osim mene. Sve je u motivu mog znaka, kako mi kažemo, Đorić star u našoj kući. Tako da i ceo motiv i ceo bajk je napravljen da predstavlja nas ovde u imigraciji, meni i moju porodicu. Svaki deo ovog motora je ručno pravljen, osim naravno točkova, to nisam radio, ali sam zato na svakom delu uspeo da izgraviram neki detalj. Sve je funkcionalno, bajk može da se vozi, ovo je menjač, ima 4 brzine, sve je... Što sam pokušavao da uradim na ovom motociklu je da izbegnem maksimalno da ga farbam. Tako da, osim stejna ili laka za drvo i boje za cilindre i viljuške, sve je sam metal. Ovo su rogovi koji su mi doneli iz Srbije, znači ovo je srpska krava, srpska lisica i srpski zec. Ja ovaj motor sam završio negde oko Božića prošle godine i nisam hteo nigde posebno da ga pokazujem. Smatrao sam da zaslužuje pravi show, elegant show, a ne samo čisto eto jedan bajk show. Tako da sam ga prvi put ozbiljno, na ozbiljno show odveo prijatelji Steve McQueena, poznatog hollywoodskog glumca. To je bio ogroman show sa kolekcionarskim motorima i automobilima, you name it. I ovaj je motor osvojio Best in Show, ovaj je bio trofej koji je osvojio i samim tim kada je motor pobedio, ja sam krenuo da dobijam raznorazne pozive, između ostalog prijatelji Steve McQueena i moj prijatelj Don, koji je kustos ovog muzeja, je bio jako, jako srećan da smo u mogućnosti da ovaj motorcikl i dotiramo ovde. Ovo je jedna velika stvar, ne samo za mene, nego i za ljude odakle ja dolazim. Predstavlja ne samo moj kraft, nego i predstavlja jednu okolnost i društvo u kome sam rastao, to je zemlja Srbija.
99. godine, mi smo bili prva tura Change studenta posle bombardovanja i posle cijela one gluposti. Morali smo da idemo u Budimpeštu po vize i taj program je bio jako skup u to vreme za nas i za naše uslove. To smo nekako uspeli jedno da rešimo i ja sam došao u Arizonu prvo. Arizona je isto bila odlična zato što sam upao u malu školu gde sam mogu da uđem u tim da igram basket. I ta škola je bila standardno dobra u toj veličini, u toj konferenciji gde se takmičila. Tako da sam imao prilike da igramo četvrt finale Arizona State-a American West Areni, tako se zvala, gde su igrali Phoenix Suns. I kao klinac koji je odrastao gledajući Jordana, Barkleya, šta ja znam, imao sam i šanse da na tom parketu i zaigram čitavih 15 sekundi. Ali je bilo iskustvo koje ću ceo život da pamtim. Kad sam stigao u Arizonu, porodica kod koje sam bio otac mi nađe posao kod prijatelja koji je držao Polarisov servis, oni su servisirali i Victory motocikle. Tako da sam tu odmah, znači, ono, hit the ground running, što kažu ovde, odmah uletao u tu priču, lik koji je bio glavni mehaničar je vozio Harley, a meni je to bilo sve nestvarno da mi se to događa kao klincu koji raste i sanja o takvim stvarima. Uz Tomose i razno razne 125-ice i 250-ke raznih japanskih proizvođača. Došao sam ovde i ukapirao sam da je u stvari imati Chopera ili Harleya nije san, nego jedna normalna stvar koja je moguća. Međutim, kad se sezona završila, počela je ta ustaljena stvar u jednoj jako mali sredini. Ja sam imao sreću da prijatelj koji je bio sa mnom kao exchange student i je otišao u Los Angeles, Kaliforniju. I onda, po njegovom pričanju, meni se sve cijela ta priča svidela kod koga je on došao i gde se smestio i ta žena je pristala da prihvati i mene. I čak nam je ponudila da se vratimo da završimo univerzitet, to jest da upišemo koleđ ovde u Los Angelesu i to se i desilo. Međutim, kad sam se ja vratio, mene su odbili za vizu studentsku, mog prijatelja su, njemu su dali. On se vratio, nije mogao dugo da izdrži, a ja sam bušio šest meseci dok nisam konačno dobio vizu. Tad sam došao, upisao sam koleđ u Santa Clarita, što je 20 minuta severno, gde smo mi sad, isto county LA. I tu sam studirao muzičku produkciju. Igrom slučaja imao sam sreće da upoznam opet, kažem, dobre ljude kroz različite branše, tako da sam uspeo da iz muzičke produkcije pređem na specijalne efekte ili CGI u Hollywoodu, gde sam posle, mislim, gde još uvek neki put radim kao freelancer. Or the old, the way you started with the disc, you had all the time... Nalazimo se u hollywoodskom studiju koji se zove Illuminati ili HTV. Lociran je preko puta Universal studija i ko se kuće bavi restauracijom, data procesingom i bojenjem raznoraznih filmova i televizijskih serija. Ja sam lično radio na nekoliko, uključujući petparičke priče, Bonancu, Shield, X-Files, Star Trek, samo neke da nabrojim. Trenutno se radi procesiranje i bojenje serije koje se zove Čuvari plaže. Ovo je studio gde sam ja počeo kao CGI, radio sam na specijalnim efektima, na filmu koji se zvao tad, u tom drugom Harry Potter. Ovo je konzola koja se koristi za finalnu boju, za finalnu obradu serije ili televizijske serije ili filma. I ovo je jedan sistem koji se zove DaVinci, inače je poznat u svetu kao software i hardware za bojanje. Ceo život, zato sam i studirao muzičku produkciju. To mi je jako bilo privlačno, ali u vreme kad sam ja završao taj program na College of Canyons u Santa Clariti, izlazi Pro Tools koji je dostupan svima. Mogu si da imaš mali PC kompjuter, mogu si imaš GarageBand, Cubase, Pro Tools, bilo šta. I onda je količina poslova iz Los Angelesa u muzičkom produkciji potpuno izašla, jer velike studije su počeli da otpuštaju ljude. Nisu davali više ni programe za internship gde ti možeš da dođeš i da radiš za džabe, pa kao da te puste. I u jednom trenutku sam ja odlučio da to jedan put bez bilo kakve raskrsnice da mogu levo ili desno, bio je samo jednostavno jedan dead end.
ali nisam nikad prestao niti da sviram, niti da snimam. Još uvek imam sistem kojim neki put svoj supruzi Dragoj snimim neku kompoziciju koju ona napravi vezana za decu ili za priredbe ili za tako neke stvari koje se dešavaju ili koje su njoj potrebne. Sad je bolje nego što je bio. Kad sam bio klinac, čitao sam jednu priču kako je lik preskočio kanjon kad ga jurio lavi. Posle kad su došli da ga testiraju da preskoči kanjon, on to nije mogao da uradi ponovo jer nije imao taj adrenalin. Ja smatram da se to i meni desilo, znaš. Ništa o meni nije bilo superhuman ili neka ludačka snaga ili želja da živim koja ne postoji u bilo kom drugom čoveku. Ja to stvarno iskreno smatram. Šta se desilo kad je mene kamion udario, ja sam izgubio nogu, on je mene zakačio čak i na bradi po kacigi, ali i krenuo je, mislim, to je velika brzina bila, ali da sam pritisnuo kočicu, svi su mi to rekli, ja bi ostao ispod kamiona. Samo ta želja za životom i da izbegnem tu situaciju, da se sklonim od nje i time što sam dao gas, je došlo do toga da danas mogu da pričam o tome. Kad se nesreća desila 6. avgusta, ja sam bila kod kuće sama. Zapravo ja nisam ni znala da se njemu nešto tako loše desilo par dana. On se meni javio i rekao da je u bolnici sasvim je bio priseban kad je pričao o tome. Dok nisu počeli prijatelji prosto da me zovu telefonom, da mi pitaju sve u redu sa Markom, kako je još? Ja kažem da, pa sve je u redu. Pa kako, pa prešao je kamion, pa svašta su oni meni počeli to da pričaju, da sam ja počela već da sumnjam u naš razgovor, u moj Markov razgovor preko telefona. Onda sam ja pozvala ga još jednom i htjela, molim te mi kaži šta se zaista desilo. Mislim, slikaj se, ja želim da vidim dokaz, pošalji mi fotografiju da vidim. I stvarno meni stiže fotografija, on je slikao se od struka naviše. Nema modrice, nema svi zubi tu, ogrebotine, ništa nema na njemu, kao da je seo u krevet i osmeh. Tako jedan osmeh kao ništa mi nije. I mene opet zbunjuje to sve što sam ja čula, što on meni priča, baš je bilo jako nezgodno u tom trenutku, dok vest zapravo nije izašla na internet. I onda kad smo se čuli ta telefonom, on je meni objasnio da je zapravo izgubio nogu. Ne znam kako to da objasnim, taj trenutak. Jedan šok. Bol u isto vreme i sreća na neki način, jer je tu, mislim, živ je, priča sa mnom. Prosto nisam mogla sa tim emocijama najbolje da se izborim, da li sam srećna ili tužna u tom trenutku. Najbitnije mi je bilo da on samo dođe kući, jer smo bili rastavljeni na 1500 km. Od trenutka kad je on došao kući, opet taj sam moment vidjeti njega bez noge i sve. I nekako sam sad to izdržala, ja sam jedno čekala da on dođe kući. Onda je krenula nega kućna. Imali smo prijatelja čija žena je medicinska sestra i ona mi je sve pokazala kako se čisti, previja i sve. I to smo svaki drugi dan radili. U tom trenutku kad se to dešava, ta nevjerojatna snaga koju ti imaš da prevazađeš sve to. Ja mislim da su nama dosta pomogli naši psi, kao terapija. Oni su bili pri mene, sjeći se. Da. Razmišljaš da ne upadneš u tu tugu koja je neminovna, koja je zapravo posle celog dana, kad je kraj dana, ti si zaista do kraja svesna, koliko god blokiraš sve emocije. Zaista, ja mislim, noć bila najteža. Da. Zbog toga i zbog bolova uvijek se lišavaju noć. Jeste.
Jeste. Mislim da druga velika isto stvar koja nas je emotivno stabilno držala je muzika. I psi su nam, Neda i Tesla u to vreme su uvek bili tu uz nas i šetnji i razgovori s njima. To bi se naučio da hodim s Teslom, sveći. Jeste, jeste. Zveš tako. Da. Kad je počelo ova izgradnja, zapravo proteze, neophodno je bilo da prođe jedan period da bi se otok spustio. Onda su krenule probe sa protezom i ja mislim da je ta to bio kao jedan preporod kad je proteza bila gotova i kad si ustao i kad si stao. I on ustaje i spušta ovako trenerku skroz dole, naravno ne vidi se daje. Ako stoji uspravo, kaže, vidi, kao da mi ništa nije. Kao da sam ceo. Kao da sam ceo. Pa vidiš, ja sam imao više motora, imao sam čak i tog Thomasa automatika koji mi je jedan drugar donao. I ja sam rekao, Jovani, ja moram da ustanem iz kreveta, ne mogu više da gledam filmove, ne mogu da igram igrice, to mi je sve već bajato posle 3 dana ležanja. I u jednom trenutku sam hteo da ustanem i da odem da u garažu, da počnem nešto da radim. Ona je meni rekla, ne pomeraj se, lezi dole, sve ću da ti donesem što ti treba, samo nemoj molim te da se pomeraš, da se inficiraš, da napraviš veća glupost. Ja sam rekao, okej. Okay. Onda u jednom trenutku, 2 dana posle tih rečenica, oko mene je bilo sve što je moglo da bude u jednom motorciklu. Od cilindra razbijenih, klipova, karburatora. I sve sam ja to pored kreveta sastavio. Ja sam motorcikl maltene sastavio u spavaćoj sobi. Karburator mora se čistiti, nema šta, neće da kresti. Nemo te vožen ništa. Može ovako, vidiš. A šta si radio, Tomus? Šta si mu sve radio? Pa vidiš, ovo je 70 kubika, znaš, ima bolju mašinu, ima bolji karburator, jači, ima bolju Zojku. Ovo je sedište od nekog bajka iz 24. godine, američkog. Mislim... Tomus u Americi. Jest. A na njima smo odrasli, praktično. Pa to je potpuno isto to. Iste stvari. I to, je li to prvi ovde koji si kastomizirao? Pa nije. Ovde. Nije, to mi je prvi posle nesreće koji se kastomizirao. A, bravo. A ja sam na nesreći izgubio odličan motor koji sam isto kastomizirao, znaš. Aha. Ovo je zezanje, zato što ide 62 milje na sat, a iz Kulicki je, znaš. Da, super. I osvojio je, mislim, bio je drugi na Two Stroke Show u Santa Clareti. Znaš, ljudi ga vole, mislim. Interesantan. Ja. Ja, Thomas je, Thomas. A seđaš onog dečka kad smo otišli na UCLA što je bio poster dečaka koga bi udario voza, on je sad profesionalni surfer, bez obe noge i jedne ruke. Taj moment je jako bitan za mene, zato što sam tad ukapirao da je ovaj klinac mnogo, mnogo gori situacija, kakav je duh imao i imao je onaj katalog. Da, upravo zbog toga. Ti pokušavaš da utešiš sebe u tom trenutku i da budeš srećan što si tu, što je, eto, noga je samo otišla. Nisi paralizovan, nije, možeš da se krećeš. Ne, tešno, možeš da živiš, možeš da ideš dalje, da. Ali je zaista taj preživljavanje i svaki trenutak je pobeda, okej. Okay? Pobedili smo to što si živ, to je pobeda. Pobedili smo taj trenutak što je noga zarasla bez komplikacija, bez infekcija, bez ništa. Bez infekcije, da. Pobedili smo opet moment kad je došla proteza. Seća se toga. Pobedili smo adikciju na pilule. To su sve bile pobede koje su ti davale takvu snagu da više ništa nije postojalo što će nas da uplaši. Do te mere da mi ne znamo kako ćemo da savladamo tu situaciju. Da, strahovi te vrste su nestali. Da. Postali smo mnogo jači kao i on. Jedna je trauma iz njegovog ugla što se to njemu direktno desilo. Druga priča je moja strana kako podržati nekog u tom trenutku kroz što je prošao. Gde ja treba da
budem apsolutno čvrsta. Ne mogu kažem bez emocija, ali ja nisam sebi dozvolila da zaplačem. Ispred mene? Ispred, da. Nisi htela da budeš jač od mene. Dobro jutro. Dobro jutro, mami. Šta si kaže, Miki? Nema na čemu si. Jednostavno je sasvim bilo vreme da stvorimo porodicu, definitivno. Mi smo iz te kuće gde smo živjeli. Jeste, preselili smo se iz te kuće. Želili smo zaista da zatvorimo sva vrata do tadašnjeg života i da se počne iznova. I ja mislim da je samo to rasterećenje, da je njemu već i bolje i da je u boljem boljeg duha, da nastavljamo dalje sve. I studiju poslije su sve visupe. Motori su počeli da se prave. Jeste. Tvoj biznis se razvija, ti si krenula da predaš, krenula se da držiš internet časa na Rodan Drive. Da, sve je zaista krenulo lepo da se odvija i leto 2013. mi smo saznali da čekamo dve bebe. To je bilo na festivalu, branili smo se sezonog festivala i to smo išli motorom. Sveći ste, zajedno smo bili, da, to je bilo zapravo 4. juli kad smo otišli u Ventura Beach. To je bio neki skup motora i automobila. I s obzirom da smo se mi stalno vozili, pre stalno. Smo obišli cijelo zapadno ovo. Ja zaista uživam s tim vožnjama. Međutim, ta vožnja nekako mi baš nije najprijala. Zašto si bila druga? Da, onda smo saznali dva dana posle da čekamo zapravo dve bebe, tad su bile dve. Da, koja ste bila blizanac? Da, nažalost nije jedna bebe. Jedan je ispao kako treba. Ali ovaj drugi je ipak više tatin bajker tip, ovaj gledam umetnika. I opet nismo dugo čekali da za drugo dete, stvarno smo to hteli brzo. I rodio nam se Milan. Još jedan dečkonje, Milan. Dečkonje Milan i oni su jako vezani, stvarno mala je razlika, dve godine. Ali oni su zaista uneli toliku radost i naš mozak od sad, od tog trenutka, samo dobre stvari. Samo upija ono šta je dobro u lošem. Ono a uvek je loš u principu. Ono loše ne postoji, to se stalno ovako odnese. Čašća uvek polu puna, tako. Nikad polu prazna. Imam čast da sedim ovde s jednom od početnika ili pionira američkog, brazilskog jiu-jitsu u Kaliforniji. On Mr. Dunn, ovo je njegov dojo. Kada sam ja počeo da treniram ovde, veliki profesionalac i ovo je inače škola koja je pod okriljem Chuck Norris. Mr. Dunn? Yeah, Marco came to me a while ago with interest in learning Brazilian jiu-jitsu, and as I learned more about his situation and his character, it really excited me to be part of his journey. You know, and Brazilian jiu-jitsu is about the individual adapting and making adaptations in jiu-jitsu that are applicable to life. And I know in Marco's position, it's not easy and he has challenges, but I think jiu-jitsu is a great translation for him to put his energy somewhere where he learns about the art, but also learns a lot about himself through the process. My instructor, John Jacques Machado, is a
real hero in the Brazilian jiu-jitsu world. He was born without fingers on one of his hands. John Jock even says it himself, if I was born with no fingers on both hands, I'd be even better. So he took the situation of jiu-jitsu and adapted it to himself and made his handicap his strength. And I think that's one of the beauties of Brazilian jiu-jitsu is we can take Marco and over time develop him and make it so that his situation is a strength and that people wish that he had his leg because it would be easier for them. I'm excited to work with him, and he's an amazing human being, and over time we'll get to know each other better, and I know he's going to really evolve as a Brazilian jiu-jitsu practitioner, and more importantly and more excitingly as a human being. So he's got a great chain with John Jock, and John Jock will love him the moment he sees him and embrace him and welcome him into our family, and we're excited to have him. Federi od ventila, od Harleya, i ovdje imaš zglob. Šta je ovo zapravo? Šta je bila ideja? Pa ideja je, znaš, da pošto nisam s ovim prostetičkim nogama što imamo, ti da bi trčao moraš da zameniš nogu. To je onaj cheetah leg. A ja sam ukapirao, pošto sam pravio prethodne prototipove koji su funkcionisali super, samo su naravno prototipovi, ukapirao sam da mogu da trčim i da imam normalnu nogu, samo je cilj ljudi da u stvari sakriju svoju disability. Zbog toga su limitirani da sve što izgleda, mora da izgleda kao njihova prethodna noga. A ti nemaš taj problem? Uopšte nemam taj problem i onda sam ukapirao da ako skratim, smanjim težinu noge, mogu da postignem trčanje i mogu da vozim motor. Ja sam sa tom nogom vozio motor još u Hollywoodu, nisam imao nikakvih problema. Znaš, odlično. A kaži mi, praktično, ti je kastomiziraš, kod da kastomiziraš ovaj motocikl i dođeš do modela koji ti odgovara. Tako je, to je ideja iza toga. I onda napravim da bude pristupačna i mogu da je napravim za bilo koga. Ja imam priču gde hendikepiranoj deci varim za džabe. Kogod ima problema da ima hendikepirano dete ili ako treba nešto da se uradi, bilo šta od metala treba metala, da se... Moja ideja je da napravim nešto jako, jako prosto, jako lako i jako funkcionalno za ljude kao ja. Jer, nažalost, osiguranja svuda u svetu su jako, jako skupa i ove proteze koje mi nosimo nisu ispod 15.000 dolara. Meni je za pravljenje ovoga uzelo 3 sata fabrikacije. Ali dobro, možeš da priznaš još nešto, bio ti izazov i da napriješ nešto. Ako da ne. Pa kako, ja se pojavim sa ovakvim nogama bilo gde, privučeš pažnju, da ljudi obrate pažnju na to. I onda možeš da ih uvedeš u priču kako je to jedna pozitivna stvar. A i onda praktično nemaju više tu neku neprijatnost zbog toga što si ti invalid i šta. Ne, to sam ja isto iskusio kao i gomila ljudi, kolega kao ja, jeli, gde ljudi ti priđu i imaju taj oblik sažaljenja koji je potpuno glup. Znaš, ti sam dovoljno imaš depresivnih momenta u životu i kao ceo čoveka, kamoli kao pola, da bi treba da delimo pozitivnu energiju, ja mislim. Na taj način možemo bolje da se osjećamo o sebi i svi. Apsolutno, apsolutno, tu nema reči. Kada si uopšte ti krenuo da se baviš ovako prepravkama, kastomiziranje? Pa, ovde, od kada si u Americi? U Americi sam od 99. godine, igrom slučaja sam se zatekao kod žene koja je bila prvak Amerike nacionalne 2 godine za redom u BMX-u i onda je ona imala i flat truck bajkove i non stop radila na biciklama i ja sam sa njom išao po raznim školama gde žive naši ljudi bez love, i onda smo klinica učili kako da svoje bajkove doteruju u red, kako da, znaš, voze bicikl u nekim slučajima.
I tako je sve krenulo za mene, otvaralo mi je tu. I onda ovde, kad, znaš, u Srbiji sam se ja bavio motociklizmom i farbao sam motori, šta ja znam, ali... Ovde da, nekako... nemoguće, prosto ja se tamo bavim, ali je teško, znaš i sam kako je sa nabavkama delova, ovde je sve pristupačno. Ovde ima tih pijaca gde možeš da ideš i da traduješ, da radiš, ja tebi alat, ti meni klip i tako neko da. Šestari. Da. Evo ti ova, evo ti, evo sad možete. Ajde, obelaži. I koji ti je stil, šta ti je ono što te ono kao kastomiziraju i gradiš svoj? Vidim da imaš svoj neki potpuno fazon, ali ko ti je onako, jesi ima uzore ili je? Pa jes, znaš, svi ovi likovi jaki, Indian Larry, ne znam, ovaj Arlen Ness, likovi Sugar Bear, oni su likovi koji su to ozbiljno radili u 70-ih, 60-ih godina, znaš, kod njih, oni su napravili neki svoj stil i ljudi dan danas pokušavaju da naprave to isto što su i oni nekad radili, ja sam ukapirao da ne mogu da se takmičim sa nečim što ne osjećam. I kao muzičar uvek sam volao da improvizujem, a bikebuilding posmatram kao džez, znaš, nemam nikakav plan. Jeste, apsolutno. Uđem, uzmem alat i krenem da stvaram, to mi je... Pa mislim, znaš šta, kastomizacija je krenula ono u 40-im godinama. Jeste, posle drugog svetskog rata. Čim su krenuli motocikli, krenuli kastomizacija. A cela priča je od klinaca koji su se s 18-19 godina vraćali sa opasnih frontova. Oni su tražili neki excitement novi. Da, bude zabavno. Jeste, i onda su napravili od toga to. E, taj će čošak da nam fali, njega ćemo da doteramo. Čiži, samo vidim. Okej, vidim da koristiš ovaj motiv, Core Forest, znači, šta je ovo? Mislim, vidim, primetio sam da ga ima skoro na svim motorima. Ja kad sam radio neku studiju, radio sam na Harry Potter filmu i moj supervisor direktor mi je bio lik koji ima opasnog BMW-a i on, pošto ima rezervisan parking, ja sam se non-stop parkirao pre njega. I primetio sam da pozadnje na GP koji ima neki kao štit sa nekim, znaš, krastom. Ja ga pitao šta ti je opatnik, on kaže, to je, kaže, moj, kaže, family krast koji je deda iz Škotski još kad je došao kao imigrant dona. I onda meni to uvek bilo, znaš, u glavi kako je potrebno da se napravi neka fora da ostavim deci kao prva generacija imigranata koja je došla. Kao neki grb. Kao neki grb, jest. I to je taj family crest odatle izašao. Gore je, kao što vidiš, slovo M. Izgleda kao kruna, ali u stvari je jedna zvezda koju klinci slatko zovu Đorić Star. Kad sam ušao u kuću kod tebe, prvo sam video Vincenta i onda sam vidio da imaš i decu. Pošto toga ima mnogo malo na svetu, hoću te pitam odakle Vincent, gde si ga nabavio, kako je to išlo i onda sam shvatio da imaš dva komada. Da. Pa viš, to je interesantna priča, zato što u trenutku kad sam ga ja kupio 2013. Ja sam, 12. ja sam bio najmlađi vlasnik na svetu. I onda sam upao u taj klub gde su ljudi obično 60 i up, znaš. Mlađe generacije ne znaju, čak i ozbiljni bajkeri postoje da nisu nikad čuli za to. Ja sam igrom slučaja čuo za taj motor kad sam došao u Ameriku od nekog starog kolekcionara i od tad sam stvarno težio da imam jednog i to mi se eto i ostvarilo i jako sam srećan što ću svoje deci da nešto pokažem kako je nekad ručno pravljeno i imam priliku sa njima to zajedno da restauriram za par godina, nadam se. Kakav je to? Da se gojite. Da. Volim da je školic po lepo. Što si veliki? To si veliki, uvršite da to si veliki. Šta si veliki? No si veliki, si veliki. Ej, iz mama, ti što si zapreš škatio? Jeste, mi smo izgurali sve to, ali i dalje postoje stvari u kojima ti, zapravo Marko, mora uvek da misli. To su stvari da on mora da odmara nogu, mora da je skida, da ne dođe do infekcije kože, da ne dođe do urastanja dlaka. To su veliki problemi da se opet nazad stane u protezu.
promjena vremena isto utiče na, na bolove. Vlažnost vazduha. Vlažnost vazduha, taj fantomski bol koji još uvijek prisutan, grčevi. To nas još uvijek prati. Pa to će nas pratiti sve. To nas prati i na osnovu tog dana, fizičkog stanja Marko u toku dana, od toga zavisi cijel naš dan. Ima jedna stvar koju isto jako bitne ljudi u suštini ne shvataju. Zato što me vide da sam aktivan i nemaju razumevanja neki put, ne namerno, nego nenamerno, da postoje prepreke. Imali smo više epizoda kad decu nisam mogao da stignem jednostavno u padu i onda nisam samo mrzao trenutak što se to desilo, nego sam mrzao i sebe što nisam bio u mogućnosti da im pomognem na najbrži mogući način, iako možda to nisam mogao da uradim u tom trenutku. Disciplina, vaspitavanje dece pod ovim okolnostima je drastično drugačija nego biti otac koji je potpuno ceo, zato što ja kad skinem nogu i kad sa njima imam interakcije, moraju da budu disciplinovani da bi me slušali dovoljno dobro, da ne moram da skakućem okolo, da ne moram da ekstra stavljam bilo kakvu težinu na jednu nogu, zato što mi to efektuje kuk i onda me boli. Oni su vrlo brzo osjetili da nešto nije baš kako treba sa tatom i da nije u mogućnosti da radi neke stvari kad nogu nema. To sam prvi put pre par mjeseci imao kao neki hladin tuš kad je stari sin došao i donao mi nogu da obojem jer je hteo da ide napolje. I onda sam došao do tog nekog ponovo, eto tako da kažem, buđenja iz neke priče da je sve u redu. To je bio onako podsjetnik da sad eto, iz svega ovog lošeg što se izdešavalo, dete je osjetilo, a to je jedan ili extension ili produžetak nas. I on je potpuno kao mator shvatao da eto, tata ima hendikep, ja ću sad da mu donesem nogu i bit će sve u redu. Potpuno razumem ljude koji imaju sličnih problema i stvarno smatram da depresija i svi ti problemi koji mogu da se dešavaju u porodici kada deca ili bližnji ne mogu da shvate, može da se reči samo disciplina. Hvala Bogu, pa eto, i deca su dobra i slušaju. Inače, to stvarno može da bude velika prepreka ljudima kao ja. Ja ponovo kažem, stvarno disciplina i istrajnost i razumevanje deteta, ne kao prijatelja, nego kao jednog bića i razumevanje sebe kao edukatora i pokazivanje puta tom jednom novom biću koje će da bude, nadam se, bolje biće od mene na planeti, što nam je i cilj, da deca budu bolje od nas, je samo jedna eto slika da ljudi kao ja mogu da bez problema imaju normalan život i normalne porodice koje će da ih poštuju ko su zbog toga što su, a ne da ih se, ne daj Bože, stide ili ne znam, da ih smatraju izgubljenim ili zaboravljenim slučajima ili građanima nekog društva. Postoji razlog zašto smo ovde. Mora. Postoji razlog zašto je on još uvijek ovde, posle svega. Evo, deca su došla. Nastavlja se život napred. Nagrade koje kupi, ideje koje izlaze, kreacije. To je više nego zaista dovoljan razlog da se budimo s osmom. Da? Ne. A šta? Vidiš, ja mislim, stvarno smatram da je najveći hendikep u glavi, znaš. Ljudi kao Nik Vujičić, na primjer, nemaju ni noge ni ruke i oni su jako srećni, on ima prelepu porodicu, prelepu ženu. Nema nikakvih problema, mislim, nema nikakvih problema javno, ali kad ga pogledaš, kad zatvoriš vrata, svi mi hendikepirani, imamo te neke male depresije, velike ili male. Ja hoću samo jednu stvar da kažem, ja sam čovjek koga je udario kamion sa 18 točkova preživao i ovde da priča o tome, samim tim što sam živ i što mogu da pričam o tome, mogu da budem i srećen i tužan kao svi, celi ili polovni. Hoću da kažem da ljudi sa hendikepom ili bez su u suštini isti, samo ljudi sa hendikepom trebali da obratite samo pažnju na budućnost, jer vraćati se u jednu istu situaciju non stop, to je samo jedno veliko trovanje živaca, znači samo napred. I ako mene može da pukne kamion i da o tome mogu da pričam, može i nekog drugog isto tako,
život je jedan, jako je vredan i treba ga živjeti do kraja. I danas vozim motor, otac sam dva prelepa dečaka, moja supruga i ja i se dalje vozimo zajedno i to nikad neće se promeniti. Zato svima u Srbiji i šire, sa bilo kakvih hendikapima ili bez budućnosti je samo lepo, onako kako ti hoćeš da je napiš. Evo stojim tu, zarobljen u snu, sada ispred vas. Ceo život svoj, suze, krv i znoj, večno beži nas. Kada bi, opet iz početka, isto bi, sve bez izuzetka ja. Ni za šta, nikad ne bi dao sekund snova.